Srbija ima izbor. Umesto NATO pakta, naš izbor je vojna neutralnost. Umesto sporazum o stabilizaciji i pridruživanju koji uništava domaću privredu, naš izbor je sporazum bescarinski sa Rusijom. Umesto bezglave jurnjave ka Evropskoj uniji, naš izbor je politička neutralnost. I umesto vlade koja odvaja Kosovo od Srbije, naš izbor je Kosovo je srce Srbije. Živela Srbija!